Dobroveče. Uzaludno je ovih dana obilaziti apoteke. Nedostaju pojedini lekovi za srce i pritisak i to oni koje lekari najčešće propisuju. To su nam potvrdili i proizvođači, i apotekari, i Republički fond za zdravstveno osiguranje. Kakva je danas situacija, pitamo Sunčicu Maksimović, i zapravo o čemu je reč? Zašto nema lekova? Sunčice? Poslednje informacije iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je da će deficitarnih lekova kojih u ovom trenutku nema na našem tržištu u apotekama ponovo biti u petak, dakle za tri dana. U fondu kažu da su razloga za nestašicu dva. Prvi je nedovoljna proizvodnja tih lekova, drugi je povećana potražnja. Pitali smo ih kako je moguće da u istom trenutku na našem tržištu nema ne samo generičkog leka, već i svih njegovih zamena. Da čujemo šta su nam rekli u sektoru za lekove Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U suštini tu je problem samo sa jednom grupom lekova određenog INN-a Indapamid. Ono što mogu da kažem da je u prethodnom periodu bilo značajno povećana potražnja za tim lekovima i potrošnja je povećana u odnosu na neki prethodni period, što može da znači i da su pacijenti počeli da koriste terapiju koja im se preporučuje od strane izabranih lekara, a i da je lek pokazao odnosno efikasnost. Ono što je odmah urađeno po saznanju nestašice, odnosno deficitarnosti tih lekova, jeste da je Ministarstvo zdravlja i Republički fond za zdravstveno osiguranje kontaktirali i proizvođači i dobavljači lekova i obezbeđene su dodatne količine tih lekova koji bi već u petak trebali da budu u apotekama i budu dostupni onima kojima su potrebni. U apoteci Beograd kažu da osim ovog diuretika na listi deficitarnih ima još lekova. Prema njihovim podacima problem je u obnovi rešenja za te lekove. Sa druge strane u Agenciji za lekove kažu da nema nikakvih problema niti zastoja u obnovi, ali ni u izdavanju novih dozvola za lekove. Iz kompanije Hemofarm su nam saopštili da su oni u konstantnom kontaktu sa dobavljačima i da bi svih lekova na našem tržištu trebalo da bude u narednih nekoliko dana. Danas smo razgovarali sa kardiolozima i rekli su nam da pacijenti koji piju lekove za srce i povišen krvni pritisak nikako ne smeju da prekidaju svoju terapiju i da ukoliko nema na tržištu leka koji oni piju, niti zamena za taj lek, da je najvažnije da uzmu lek koji se nalazi u istoj grupi lekova kao i medikament koji oni piju. Pacijenti koji su se obraćali našoj redakciji kažu da je problem što su često ti lekovi iz iste grupe medikamenata uglavnom mnogo skuplji od osnovnih lekova. Dakle, da podsjetimo, poslednje informacije iz Republičkog fonda je da bi svi lekovi na našem tržištu trebalo da budu dostupni u petak. Ovom informaciju da dodamo i servisnu vest, pre pet minuta na uglu Takovske i Svetogorske ulice pokvario se trolejbus, pa se stvara veći zastoj u ovom delu grada. Kao što možemo videti, trolejbus još nije pomeren, nalazi se na samoj raskrsnici, pa vozila koja prolaze i Svetogorske, Takovske i ulicom Ilija Garašanina ne mogu da prođu kroz raskrsnicu. Rado. Hvala ti lepo, Sunčice. Dakle, u petak provera. Da li će leka koji nedostaje, odnosno lekova koji nedostaju, biti u beogradskim apotekama? A u Beogradskoj hronici gledamo i ovo. Šta je zakočilo potapajuće stubove u Zetskoj ulici? Koliko se potencijalno opasnih pasa nalazi u domovima Beograđana? Gosti Hronike, odbojkaši i odbojkašice u oči finala Kupa Srbije, a Miloš Biković i Miodrag Radonjić pričat će o premijeri Balkanske međe. Zvanično, u Srbiji ima 750 opasnih pasa. Postavlja se pitanje da li je to pravi broj kada se zna da samo u Beogradu ima nekoliko lokacija gde se organizuju ilegalne borbe pasa. Kolega Vlada Palikuć. Ove kadrove snimili smo u toku policijskog nadzora kada su pripadnici rečne policije po prijavi Beogradske hronike proveravali malo ostrvo na Dunavu, na kome smo zatekli opasne pse. Više od 30 pitbull terijera i Stafforda, ali i drugih rasa, očigledno se obučavaju za međusobne borbe. A o tome govori ring koji je smešten u centralnom delu ostrva. Ovo je drugi boravak naše ekipe u blizini ostrva koje smo otkrili godinu dana ranije i slučaj prijavili policiji.
Tada su psi bili vezani lancima dugačkim 10 metara. Da bi ušli u ring, trening je surov. Tu se ti psi izgladne, onda se dovode neki slabiji psi koje oni napadaju jednostavno da bi osetili tu agresiju krvi i to sve skupa, taj neki ubilački nagon. I jednostavno ta agresija je kod njih provocirana na jedan način. Obračuni životinja sa ubilačkim instinktom organizuju se na periferiji grada za iznos od nekoliko desetina hiljada evra. Posle surove borbe rane se saniraju u hiruškoj sali, a više od 80% pasa ugine. Jer su to povrede pre svega abdomena, unutrašnjih organa, prelomi ekstremiteta i tu je oporavak vrlo, vrlo težak i veoma spor. Sa druge strane, imamo informaciju poneku da se to jednostavno, da se ti psi koji su, da kažem tako, teško povređeni, jednostavno i ne leče, nego se odmah eutanaziraju. Ministarstvo poljoprivrede je formiralo centralni registar opasnih pasa koji sadrži precizne podatke o tome koliko u gradu ima pitbula, pitbull terijera, staforda i američkih staforda. Tu postoji jedan problem da su ti psi većinom nečipovani, što isto po našem zakonu je i krivično delo sada, tako da može se nađi u krivičnom zakoniku. Međutim, pošto su ti psi na kraju krajeva nekakva potrošna roba, znači nešto što služi za taj ring i jednostavno nisu nikakvi kućni ljubimci, ovde u ovom registru koji sada postoji pri ministarstvu poljoprivrede, uglavnom su registrovani psi koji su na neki način kućni ljubimci i koji imaju gazde. Prodaje se pitbull, mužjak crne boje u punoj snazi, idealan za borbu. Cena je 60 evra. Ovako glasi skandalozni oglas postavljen na internet stranici. Iako su ilegalne borbe pasa zabranjene, to nije sve. Pojedini vlasnici na sajtovima razmenjuju utiske sa borbi i prodaju opremu za treniranje. Iz Ministarstva poljoprivrede apeluju na građane da prijave ilegalne borbe pasa. Ovo mesto u Zvezdarskoj šumi, skriveno od očiju javnosti, kako nezvanično saznajemo, samo je jedna od nekoliko lokacija u Beogradu na kojima se organizuju ilegalne borbe opasnih pasa. Krivični zakon je jasan i predviđa zatvorsku kaznu do 3 godine i novčanu kaznu. Međutim, teško je ući u trag organizatorima, među kojima, kako smo saznali, ima i žena. U 2016. u Srbiji je podneto 423 krivične prijave protiv organizatora ovakvih borbi. Međutim, poražavajuće je što su samo 2 prijave dobile epilog. Početkom marta muškarac je u Krnjači zapalio ženi stan i automobil. Nekoliko dana kasnije u zgradi u Novom Sadu muž je zapalio ženinu garderobu. Obe vesti deluju zastrašujuće. Da li je to novi vid nasilja i kako zakon vidi ovakva dela? E to je istraživala Marina Stanković. U stanu u prizemlju zgrade u beogradskom naselju Krnjača više niko ne živi. Potpuno je izgoreo kada ga je pre nekoliko dana zapalio 62-godišnji muškarac u nameri da naudi supruzi. Tomu nije bilo dovoljno, pa je zapalio i njen automobil. Čula sam iz više navrata da je ona plakala, da je vrištala, da to su bile katastrofalne svađe posle 11 sati. Normalno deca spavaju, bude se. Stalno su se čule svađe, galame iz tog stana. Imao je problema sa svim komšijama, s nekim nije pričao. Svi su mu smetali. Ono čega se komšije trenutno boje jeste povratak čoveka koji je zapalio kuću, jer se s pravom pitaju zašto je on i dalje na slobodi. Zlostavljači, svesni kazne koja je jasno definisana novim porodičnim zakonom iz 2017. sve češće prete, ucenjuju, vređaju i uništavaju imovinu svojih bračnih partnera. To su reakcije čoveka koji pretnjama pokušava da je pošalje poruku. Jer on time što je zapalio garderobu, kuću, automobil, nije bitno šta, on je u stvari šalje poruku, evo sad sam uradio ovo, a sledeći put si ti na redu. Znate, to nikad ne dolazi do ubistva odmah. Uglavnom su to prethodno i svađe i pretnje. I ona odlazi, vraća se, on je moli da se vrati, preti njenoj porodici. To je sve jedna procedura koja traje. Psihijatri kažu da žene moraju da budu opreznije, jer ako je neko spreman da nekome zapali kuću, to znači da nije sposoban da kanališe svoje emocije. Uvek se kreće od nečega što je najelegantnije, odnosno najmanje ima tendenciju da bude procesuirano. Znači, to je vređanje, verbalna agresija, možda guranje. Onda se prelazi na nešto što je konkretno, recimo uništavanje nečijih stvari, imovine i tako dalje, da bi na kraju došlo i do životne ugroženosti.
Prošle godine u Srbiji ubijena je 31 žena u porodičnom nasilju, od čega je 7 majki. Samo 6 žena prijavilo je nasilnika, što potvrđuje da one kod nas još nemaju svest o tome da treba da prijave nasilje. Nije bilo lako jednom oglasu da se izbori za to da postane vest. Zašto? To ćete da prosudite sami. Sve je počelo od pripreme za matursku ekskurziju. Ne mogu svi roditelji da plate, zato je celo odeljenje rešilo da nađe posao, a razredna Dragana Možek sela je i napisala oglas. Sanja je sa njime u 10. Beogradskoj. Ajde, Sanja, počni. Ne znam kako da počnem, jer se nekako sve razgalila ova vest na društvenim mrežama. Ja se nalazim među 32 volontera koji će vam rado, ako ste ovde negde na Novom Beogradu, biti po trčku, doneti kafu, doneti hranu. Zatim imamo 13 rmpalija koji su spremni za fizičke poslove vikendom kako bi zaradili za svoju matursku ekskurziju, ali ne za sebe, nego za svoje drugare koji nemaju da plate ekskurziju. I ovo je jedan divan način kako mladi ljudi zapravo kad se udruže mogu zajedno sve da završe. Šta još nudite na ovom divnom oglasu? Pa ovako, pre svega svi se slažemo da je maturska ekskurzija nešto što deci koja idu na tu ekskurziju ostaje za ceo život kao lepa uspomena i glupo je da sad neko za to bude uskraćen i mi smo odlučili da kao odeljenje pomognemo drugarima koji možda nisu u takvoj finansijskoj mogućnosti da to priušte. Fenomenalno vam je oglas. Da. Imate i štrebere koje će non stop držati časove iz matematike i srpskog, je li tako? Tako je. Dakle, imamo nas dečake koji će se baviti nekim grubljim poslovima, u pitanju je neki razmeštanje nekog nameštaja, pa možda, to nije toliko grubo, ali možda dostava neke hrane po porudžbini, a što se tiče devojčica, one će biti zadužene za ove malo lakše, ne mogu kažem lakše poslove, ali da za malo... To ćemo sad imati jednu razrednu, 30 mama i baka koji će se baviti gastronomskim željama, je li tako? Da, tako je. I mame i bake su se uključile u ovu akciju. Stvarno svi roditelji su stvarno oduševljeni ovom akcijom koju smo mi kao učenici sa razredom pokrenuli, tako da će nam se oni priključiti i valjda će biti sve to lepo. Dosta neobičan oglas, za to je najviše zaslužna razredna Dragana Možak. Dobro veče i kažite mi, stvarno je divna ideja i nema kome nije rastopila srca ova vaša ideja i to je prosto možda i divna poruka i za druga odeljenja. Pa da, i mi se nadamo da će se i druga odeljenja priključiti, pošto mi svakako imamo više porudžbina nego što možemo da isporučimo i više zahteva i ja moram da kažem da ćemo se mi zaista javiti svima koji su nam poslali i poruke i mailove. Što i znači da ima puno ponuda, jel da? Ima puno ponuda, da, i mi ćemo kada skupimo novac za naše odeljenje ponuditi ukoliko nam ostane i za decu iz drugih odeljenja ili dati u humanitarne svrhe, u svakom slučaju obavestit ćemo deće novac. Dragana, vi ste zaista divni, prava razredna, da pitam devojčice, napisali ste u oglasu da imate 19 divnih savesnih devojčica koje su spremne da rade babysitting, je li tako? Tako je i mi ćemo rado u grupi od po 2 ili 3 otići i čuvati mlađu decu, ukoliko njihovi roditelji imaju želju da izađu, da se provedu ili tako nešto. Stvarno smo raspoloženi za svaku vrstu posla koji može da nam pomogne da skupimo te pare koje su nam potrebne. Sada imate mnogo više ponuda nego što ste možda očekivali, je li tako? Pa tako je, baš mnogo više. Pitam li ove devojčice, bavit ćete se i kulinarskim poslovima, pravit ćete kiflice, donositi kafe, znači sve ono što je potrebno da bi se sakupio taj novac za matursku ekskurziju. Tako je. Tako je. Imamo već neke poručbine za princes krofne, kiflice. Hoćete li znati? Kako nećemo svašta. To su deca danas. Hvala vam mnogo i bila je čast biti sa vama. Možda jedna poruka. Ja bih samo htela da se obratim ljudima koji su mi pisali sa molbom da podelimo broj žiro računa kako bi uplatili donacije. Dakle, donacije nisu opcija. Hvala svima koji nude donacije kao da ste ih dali. Hvala puno od celog odeljenja. Međutim, poenta je u tome da deca zaista nešto urade za taj novac. Znači, oni
novac moraju da zarade, ne mogu ga dobiti samo na osnovu njihove dobre volje da urade neke poslove. I hvala onima koji nisu u Beogradu, opet su podržali našu akciju. U svakom slučaju... To jeste negde glavna stvar. Znači, ovo nije donacija, ova deca žele da rade i žele da zarade za svoje drugare koji nemaju novac za svoju matursku ekskurziju. Rado, mi te puno pozdravljamo. Čekaj, Sanja. Za ovog divnog trećeg odeljenja. Sanja, molim... ne isključuješ se. Ostani samo sekund, molim te. Molim te, budi sa nama. Gosti Hronike su Miloš Biković i Miodrag Radonjić. Pričamo o Balkanskoj Međi i njih dvojice su sve vreme gledali šta se dešava tamo. Ajde sad, prvo moje veliko poštovanje što ste došli. Ajde. Imamo rešenje. Neko, bar deo rešenja. Miloše? Pa evo, mi možemo da ponudimo neka radna mesta na našem sledećem projektu. Aha. Pa, eto, bit ćemo u kontaktu, mi ćemo da uzmemo kontakt ovde, pa ćemo da stupimo u kontakt i da predložimo šta možemo na osnovu toga šta imate u ponudi. Pa dobro, ja sam shvatila, tu ima dosta fizičkog posla, scenografija, imamo onih 17 trmpalija, oni su već zaposleni. Tako je. Jel' tako? Da, to je. Vidim, o cateringu se stvarno ozbiljno razgovara, pošto sam ja shvatila da, videla sam i to da piše, jel? Razredna starešina je rekla da i bake i majke, svi su spremni da učestvuju u cateringu. To može. Evo, i kaže Miloš, evo i Nemanja, kažu da su zadovoljni, da bi oni mogli da iskoriste i tu vrstu usluge i da bi to lepo platili, prosto to tako ide, što da ne plate vama, kad to svakako neko mora da uradi. Sjajna inicijativa. I neko statiranje bi mogli isto... Evo, i statiranje u sledećem projektu. Eto, tako da... Dakle, sve ovde. I veliki pozdrav, svaka čast, to je stvarno divna priča. Eto, tako. Njih u sudi. Oni će to posle da razrade. Pozdrav veliki za sjajne maturante sledeće godine. Sjajni ste, stvarno. Ovo je bilo stvarno moment, ja sam samo rekla našim gostima, obratite pažnju da čujete ovu priču. Obojice su se sve vreme domuđavali i shvatili su da problem može da bude rešen i da su tu da pomognu. E, mnogo mi je drago što smo sve ovo završili, što biste rekla odmah ovde. Lepo je to, stvarno jeste. I Balkanska Međa zapravo govori, ne mogu reći na sliče, ali govori o tom nekom prijateljstvu, govori između ostalo, govori... O solidarnosti. O solidarnosti, govori o tome. Dakle, nekako, dobro je što to ne zaboravljamo, dobro je što to stavljamo u svoje filmove, dobro je što ste vi danas ovde i dobro, Balkanska Međa je malo drugačija zato što nas negde vraća u neko vreme koje je bilo za sve nas veoma bolno. Ali i vreme solidarnosti. Pretpostavljam da su mnogi čuli, ali drama jeste inspirisana stvarnim događajem. On se odigrao, da još jednom kažemo, 12. juna 1999. godine. To je onih 24 sata akcije ruskih vojnika tokom zauzimanja aerodroma Slatina u Prištini. Čija je bila u stvari ideja da se snimi film? Ruski koproducent. Ruski. Da, da. Njihova inicijativa bila je i film je u potpunosti trebalo da bude ruske proizvodnje. Ali onda u jednom trenutku kada su mene pozvali da igram u tom filmu, ja sam shvatio da je to i deo naše istorije i onda smo se mi kao produkcija uključili. Shvatila sam i to da... Ja sam razumela da Rusi imaju svoju priču u toj priči. Da. I mi imamo neke istorijske događaje, sada već i neke činjenice i otprilike znamo šta se tada događalo. Shvatam da je to apsolutno istini događaj. Koliko je romansiran film? Koliko je romansiran? Mislim, to je inspirisano istinitim događajem. Tako da prilično tu ima i fikcije, jel, to je film. Tako da bilo je prostora da se razviju junaci koji možda nisu ni postojali u pravom životu i tako dalje. Tako da definitivno nije to samo istorijska priča. Da, nije rekonstrukcija. Nije to dokumentarni film. Ne, to je nemoguće napraviti. Mi smo okosnicu uzeli jedan istorijski događaj i potrudili se da ispričamo neko, da sublimišemo neka naša razmišljanja i osjećanja koje su vezane za taj istorijski moment. Šta ti igraš, Miloše? Igram pripadnika MUP-a, koji ima jednu vrlo tragičnu sudbinu, jednog čoveka koji, kako da kažem, se suočava sa ratom ne samo kao nešto što je fizički ugrožava čoveka, nego kao nešto što ga ugrožava duhovno. Mi odraže? Ja igram pripadnika terorističke grupe koja vršlja na tim prostorima u tom periodu kada se vojska JNA povlači i eto tamo profitiraju, bave se. Prilično sam zao lik. Prilično sam negativa lik. Da. Ali shvatila sam da je zapravo cijela priča, iako tako izgleda kao da je kao ratna, ona nije ratna. Negde jeste, negde nije, negde je u stvari u bazi
toga ta solidarnost, ljudskost i prijateljstvo. Jeste, mi smo negde stavili prijateljstvo, prijateljstvo između naroda i srpskog i albanskog i srpskog i ruskog i svih naroda, pošto nismo stavljali akcenat na jednu određenu naciju, nego smo baš to, kako da kažem, namerno malo raspršili da ne bi bio film obojen nekim nacionalnim karakterom i suviše. A sa druge strane, to je priča i o ljubavi i negde imamo i tu ljubavnu priču koja u najnenormalnijim mogućim okolnostima ipak se razvija i klija. Ovo su scene koje su snimane uglavnom na autentičnim mestima? Pa ne, snimane su u Srbiji i u Rusiji. Nismo snimali na Kosovu i Metohiji. Jeste probali da, je li bilo ideje da se nešto odatle snimi? Nismo ni pokušavali, jer je film u trenutku kada smo se mi uključili već bio u jeku proizvodnje, mogli smo brzo da reagujemo i onda nismo mogli da ulazimo u tu vrstu komplikacija i rizika da eventualno... Da to može da produži praktično vek snimanja. Ali smo snimali na prostorima koji su i blizu, a i liče geografski. Nije velika razlika. Mi smo snimali recimo tamo oko Nove Varoši, Zlatibor i tako. Mislim, to je geografski blizu. Koliko trajalo snimanje? Jedno... 90 nešto dana. Da, 90 nešto dana, što je mnogo, a tih 90 nešto dana smo na godinu i po dana, otprilike. Premijera 19. marta, da ne zaboravimo da kažemo, 19. marta, a već za dva dana će se naći u bioskopima. 21. marta, da. Moram da vas pitam još nešto. Ko igra? Ko igra još? Igra Aleksandar Radojičić, igra Aleksandar Srećković Kubore, igra Milena Radulović, srpskih glumaca i još neki par specijalnih gostiju, kao što su Žika Todorović, Ivan Mihajlović, Branka Pujić, tako, a od strane ruskih kolega ih isto ima jedno 5-6, onako baš jakih ruskih glumaca, Goša Kucijenko, Rošana Kurkova. Neka imena kod nas ta nisu možda toliko poznata, ali su to stvarno vrsni ruski glumci. Šta to sada znači? Tebi je prvi put stvari da sarađuješ sa... Meni da. Tebi da. Dobro, za Miloša znamo da nije, naravno. On je više. Dobro, mislim, zato ga i ne pitam. Tebi je prvi put. Mislim, postoji neka razlika? Pa dobro, zapravo, suštinski ima sam jednu jako malu ulogu u nekom filmu koji sam snimao pre toga, ali to je nešto bilo dva dana snimanja, a sada sam dosta više radio sa njima i mislim, ja sam baš zavoleo generalno i njihovu kulturu i nekako mnogo su otvoreniji od onog što sam ja navikao. To mi je u stvari glavni utisak. Miloš, je li to sada znači da će malo po malo svako od naših dobrih glumaca polako tamo u tvoju drugu kuću, što bi se reklo? U moje dvorište. U tvoje dvorište, da, u tvoje dvorište. Pa, znate šta mi je postavljeno? Mislim, pošto si krivac. Izgleda si krivac. Ja sam delimično krivac ili sam možda prvi primjer da je to moguće, ali to su zaista vrsni glumci. Mi zaista imamo jako dobru školu glumačku i jako talentovane i interesantan genotip i interesantne glumce i zato mislim da je to negde i logično. Pogotovo za rusko tržište, jer ono je otvoreno i evo to ja znam na svom primjeru da ja mogu da igram glavne uloge i da igram Rusije i nema nikakve vrste barijere da su za mene rezervisane samo uloge nekih određenih negativaca ili tipskih likova. Vas dvojica niste prvi put zajedno na filmu. Nismo. Evo, to već svi znaju o čemu pričamo. Dakle, Južni vetar, to je stvarno film koji je napravio apsolutno veliki utisak je ostavio na publiku. I to različitog uzrasta. Sad kad ste malo izmakli iz toga, kako vam to sada izgleda? Jeste očekivali će Južni vetar baš toliko biti zanimljivi publici? Ja nisam. Rekao sam to više puta u javnosti. Nisam očekivao uopšte. Mislim, generalno, ja sam tip koji se opterećuje nešto mnogo rezultatom. Da, ti radiš i voliš i dok radiš, radiš. Pa to je najbolje. Tako stoji, napravi najbolje. To je zdravo. Ali je divno što se to desilo, naravno. I evo sad radimo i neke nastavke, te priče i seriju. Miloše, ti toliko već si filmova napravio što ovde, što u Rusiji, toliko dobrih filmova, toliko, kako da kažem, popularnih likova. Očekivao sam da će biti dobar film, ali da će napraviti takav rezultat, zaista nisam. Ne su Rusi zainteresovani eventualno za tako neku našu priču? Pa evo, upravo nešto sada
pregovaramo, ali teško se probija srpski film u ruske bioskope, zato što Hollywood dominira po celom svetu i uglavnom u zemljama se distribuira hollywoodski film i film domaće proizvodnje. Tako da je to za sada teško. Ja pokušavam nešto malo na svoje neke kontakte, na svoje ime i tako dalje. Bilo bi lepo da vidi ta publika nešto što mi ovde radimo. Mislim da smo negde slični, da imamo slične... Ja sam ubeđen u to što vi govorite da bi film napravio i tamo pristojan rezultat i da bi im se dopao, ali njih treba ubediti u to zato što oni ulažu novac. To je uvek teško. Mnogo mi je drago što ste došli, baš mi je drago što ste došli obojica. Eto, verujem da ćete se još sretati, već ti nastavci znače da ćete nastaviti da radite. Govorimo o Južnom vetru. Ovo ćemo videti 19. marta. Da, ja se nadam. I od 21. Eto, već u bioskopu. Lepo što ste došli, baš mi je drago. I mnogo je lepo što ste pomogli na ovaj način i ovim mladim ljudima da, mislim, verujem, pomoći ćete. Smislit ćete zajedno. Oni će sigurno biti zadovoljni. Nadam se. Hvala vam lepo. Hvala vam. Marko Dakić nam je poslao fotografije zgrade u ulici Milana Uzelca i Marije Bursać uz molbu da apelujemo na nadležne da pomognu. Evo, to su te fotografije. U pitanju su zgrade koje tonu, ruše se, a kako kažu, za godinu dana. Dobro me slušajte, niko nije ustanovio zbog čega. Mi smo tamo bili, ako se sećate, pravili smo i rubriku. Da situacija bude još teža, juče je u zgradi pukla vodovodna cev. Na poziv građana došli su iz gradskog stambenog, došli, videli i otišli. Ekipe vodovoda, iako obećanje postoji, još nisu stigle. Ajte ljudi, ovi ljudi zaista jesu u nevolji, već smo ih jednom upoznali, nevolja za nevoljom, a niko da pomogne. U stvari, niko da uradi svoj posao, to više nije pitanje pomoći. Valjda trebalo bi radimo svoj posao. Zecka je trebalo da bude pešačka zona, na papiru to jeste već više od godinu dana. U realnosti, šta je zakočilo potapajuće stubove u Zetskoj ulici? Evo priče. Pešačka zona ili vozni park? Pitaju se često stanari Zetske ulice, na čijem ulazu potapajući čelični stubovi za regulisanje saobraćaja već godinu dana ne funkcionišu. Trebalo bi da spreče vozila da vuda saobraćaju i da se pešaci slobodno kreću. Međutim... Nikada nisu bili u funkciju, niti mi koji ovde živimo u ovom kraju uopšte imamo nadu da će ikad biti podignuti. Nema stubića, ne funkcionišu, prolaze i pored toga što je pešačka zona. Pogotovo noću i u večernim časovima. Prema Zakonu o bezbednosti saobraćaja, ovako rešenje je jedan od načina da se osigura pešačka zona, ali i da prođe vozilo koje mora tuda uz dozvolu sekretarijata za saobraćaj. U Zetskoj ulici imamo primjer pešačke zone koja je namenjena isključivo pešacima i iz tih razloga se restriktivno dozvoljava samo posebnim nekim vozilima koji imaju posebnu dozvolu da uđu u tu zonu pod okolnostima da se kreću brzinom kretanja pešaka. Takvo rešenje treba da bude vidljivo na saobraćajnom znaku. Jedan od stanara, arhitekta po zanimanju, smatra da vuda mora da prođe mnogo više vozila jer im je ova ulica put do kuće. Ne može da bude potpuna pešačka zona. Zato što imamo u broju 11 pasažni urbanizam, pristup vozilima, parcelama, to govore vrata na broj 11, širina njihova. Onda, znači, imamo trojka, devetka i jedanestica, imamo privatne parkinge. Po njegovim rečima, privatni parkinzi su u dvorištima zgrada, što menja osnovnu zamisao. Nemoguće da funkcionišu, a da mi stanari nemamo ključeve od njih. I onda kada ne očekujete vozilo, pogotovo što ja imam sina koji ne vidi, i nažalost kad se on kreće ulicom, to je vrlo opasno za njega. Besmisleno uopšte se zove pešačkom zonom. Više puta smo zvali komunalnu policiju, prijavljivali sve ovo, međutim, oni izađu, kazne, međutim, tu nema, bez ovih stubića nema leka. Ukoliko bi više vozila prolazilo kroz ovu zonu, značajno bi bilo to da bi bila bezbednost saobraćaja ugrožena, posebno dece pešaka, ukoliko bi se ta deca, recimo, nalazila iza parkiranih vozila. Iz tih razloga bilo bi potrebno osposobiti uređaje koji onemogućavaju vozilima bez dozvole da ulaze u ovu zonu. Kao prvo, potrebno je da čelični stubovi funkcionišu, to jest brane, odnosno dozvoljavaju prolaz određenim vozačima. U ovom trenutku za pešake nije bezbedno, a noću ulica se pretvara u bogom dan prostor za parkiranje vozila, gosti upoznate Bojemske četvrti.
Nažalost, od Sekretarijata za saobraćaj nismo dobili komentar, dok su iz Sekretarijata za poslove komunalne policije, kako kažu, zbog drugih obaveza bili sprečeni da nam daju izjavu. Ovakvih rešenja sigurno će biti još, ali potrebno je realno proceniti koliko vozila može dobiti dozvolu za prolaz. Ukoliko je komšiluk veliki ili je mnogim objektima potreban pristup, pešačka zona gubi smisao. Pa nekako sve na pola i kao da se nije dobro promislilo. Pa i vest koja sledi jeste vest koju ćete sigurno, znam da su mnogi već nedeljama pisali i od jutros je takođe to postala tema za mnoge roditelje. Komisija Sekretarijata za obrazovanje i dečiju zaštitu juče jeste zasedala i donela je odluku da se ni za februar ne izda ni jedna odbijenica. Da podsjetimo, od novembra, dakle, poslednjih pet meseci roditeljima nisu izdate nove odbijenice. Za decu koja su u sistemu, novac za refundaciju će se isplaćivati kao i do sada. Komisija će ponovo zasedati 5. aprila kada će proceniti ima li dovoljno novca u budžetu da se izdaju nove odbijenice za mart. Za to vreme roditelji koji su upisali svoju decu ili roditelji čije bolovanje ističe svih ovih dana ili meseci ili unapred, boga mi, su u velikoj nevolji. Moraćemo pričati na ovu temu i u narednim emisijama Beogradske hronike. Policija je uhapsila SR osumnjičenog za prevare. Sumnja se da se on uglavnom starijim sugrađanima predstavljao kao Grk kome je potreban novac za popravku automobila. Njegov saučesnik se lažno predstavljao kao stomatolog i oštećenima su u zalog ostavljali lažno zlato. Policija poziva prevarene da se jave na brojeve telefona. Vidite ih i na našem ekranu 011-3052-340 i 011-3052-341. Evo i ostalih beogradskih vesti. Domovi zdravlja u Barevu, Zemunu, Mladenovcu, Vračaru, Zvezdari, Savskom Vencu i Čukarici dobit će nove ultrazvučne aparate za koje je iz gradskog budžeta izdvojeno 28 miliona dinara. Gradonačelnik Beograda, profesor dr. Zora Radojičić, istakao je da je cilj grada Beograda da svi domovi zdravlja u toku ove godine dobiju po jedan novi aparat, kako bi se svim građanima omogućio pregled i smanjile gužve prilikom čekanja na ultrazvučnu dijagnostiku. Radojičić je podsjetio da su prošlog meseca pet ovakvih aparata dobili domovi zdravlja u Sopotu, Grockoj i na Voždovcu. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić obišao je radove u ulici Borisa Kidrića u Begaljici, tom prilikom istakao da je osim novog asfalta i proširenja kolovoza, ova saobraćajnica dobila i nove ivičnjake i trotoare. Ova ulica, duga 1800 metara, predstavlja jednu od najvažnijih saobraćajnica u ovom delu grada, tako da sada ljudi iz ovog kraja imaju daleko bolje uslove za život. Tokom prošle godine u Grockoj je urađeno 110 kilometara puteva, što su finansirali opština, grad i republika. Ukupna vrednost tih radova je oko 2 miliona evra, što pokazuje koliko nam je Grocka važna i koliko se trudimo da nadoknadimo infrastrukturu koja nedostaje, istakao je Vesić. Sad ćete da vidite to sad još malo, sad ćete da vidite, tako je. U nedelju se u Lajkovcu igra muško i žensko finale odbojkaškog kupa Srbije, kao i prošle godine. Naši gosti su finalisti odbojkašice i odbojkaši Ivana Lazarević i Mirjana Muslin iz Železničara iz Lajkovca, Katarina Čanak, Aleksandar Vladisavljev, Lazar Đodić i Tomislav Kukanjac iz Crvene zvezde. Posle ću vam reći zašto su svi zvezde, zato što Zvezda ponovo ima oba tima u finalu. I Nemanja Stevanović i Dejan Matić iz Radničkog iz Kragujevca. I to su te ekipe koje će odmeriti snage u nedelju u Lajkovcu. Odmah ću ka Zvezdi. Iako ste vi, gospođice ili gospođe, bile prve prošle godine. Imam jedno specijalno pitanje za Zvezdu ovako iz ove priče. I prošle godine kup se igra u Lajkovcu i prošle godine su i u ženskoj i u muškoj konkurenciji obe ekipe su bile iz Crvene zvezde i niko nije uzao kup. Šta će biti sad? Biće drugačija priča. Tako je, jel? Slažu se. Dobro, pa šta to sada znači? Biće drugačija. Jeste li međusobno sparingovali? Je li tu bilo nekih tajni? Je li se rešava kako da se uzme i u jednoj i drugoj konkurenciji taj kup kad već prošle godine nije? Pa, naravno, pričali smo, trenutno smatramo da je najbitnija motivacija. Eto. Trenutno to je najbitnijih utakmica ove sezone.
Bitno je da uđemo motivisani, oslobođeni i doći dobar rezultat. Dobro, nije bilo lako ni stići do finala, da se razumemo, posebno što to nikad nije lako u odbojci. Kup ima posebnu vrednost, ima poseban šarm, odbojkaški kup. Sve ovo u redu, liga, sve to, ali kad se za kup igra i sve moguće, u tom kupu je sve moguće. Apsolutno da je sve moguće, posebno je sve moguće u finalu, gde se igra jedna utakmica, gde nema prava na popravni ispit, gde je trenutna forma, raspoloženje, moment jedan, jedna lopta može sve da odluči. Tu u tome jeste ovaj draž kupa. Ja bih se nadovezao na ovu priču od prošle godine, da i ove godine je Željezničar favorita, ali da će Zvezda ove godine uzeti kup. Dobro, dobro. Domaći teren je ozbiljna, ozbiljna prednost Željezničaru. Ja ne znam, jel može da se ponovi taj... Pa ipak je to bilo, kako god da okrenemo, to je za mali Lajkovac velika, velika igra, velika stvar i stvarno je bilo onako za pamćenje, utakmica za pamćenje. Tako, ali nadamo se da će ove godine biti još bolje, bit će više mesta, više ljudi i treba da nadmašimo sami sebe. E pa to jeste najteže. Kad ekipa uđe kao favorit, M zato što je uzela kup prošle godine, M zato što igra na domaćem terenu, kako to izgleda? Kako se sprema ekipa, i to posebno ženska? Kako se ženska ekipa priprema za takav događaj? Pa ja pre svega bi se malo osvrnula na to ko je favorit. Dobro. Znači da ne bi prebacivali mnogo lopticu jedni ka drugima. Ja volim uvek kad stojim, vi ste, mi smo, kao daj to, šta god da se desi, vi ni ne uspe. Stanje na tabeli je tako da je Zvezda ispred nas. Tako da, eto, neka oni ponovo budu favoriti. Pa videćemo. A možda je to bilo, možda je to bilo. To možda, kako da kažem, možda je to... Da ne mešamo takmičenja, to je jedna stvar. Druga stvar je da prošle godine Zvezda nije bila favorit, nije uspela da osvoji kup, ali mislim da će ove godine biti... Dobro, biće svakako zanimljivo, već samo sada ova atmosfera izgleda tako da će Lajkovčani doći u što većem broju. Šta to sada znači? Imaće više mesta i za navijače Zvezde i Radničkog? Tako je. Dobro. Ja ti dugujem karte od prošle godine. Nisam ti dala, pošto nije ih bilo, ali ove godine. Evo. Imamo i karte. Znači, ove godine imamo i karte. I imaš poklon od Odbojkaškog saveza Srbije, nas kao ljudi koji organizuju i sponzora Poštanska štedionica. E, meni je super ovo. Ja volim te loptu. Pa fenomenalno. Mislim, sad mogla bi možda i da zaigramo, to ćemo ostaviti posle emisije. Radnički... Posle dužeg perioda. Da, jeste. I baš lepo, baš lepo što dolazite i što ste u finalu. Što kažemo, nama je ovo i 10. godina od osvajanja kupa. Mm-hmm. Ja se nadam i jubilarna i da ćemo i ove godine, što kažeš, dva je pehara, a ista su očekivanja svih ekipa, tako da... Da, dobro. Kao spremali se ekipa, veliki je, Radnički je veliki i tamo se igra dobro odbojka. Ali Zvezda je takođe velika, tako da to uvek izgleda kao neizvesna priča, već u najavi. Hvala što imate tako mišljenje o nama. Mi težimo, naravno, da budemo veliki i svakog dana u dana. Ja dugo pamtim odbojku, tako da ne pričam ovo samo iz nekog poslednjeg perioda. Posle par godina Radnički se vratio na, da kažem, staze uspeha. Ove godine je korak dalje u tom kupu. Došli smo do samog finala, tako da u nedelju ćemo, nadam se, pokazati sebe u najboljem svetlu i vratiti pehar u grad. Šta kaže Zvezda? Šta kaže Zvezda, zameni kapitena? U svakom slučaju, to je, kao što je već rečeno, jedna utakmica. Kaže, u svakom slučaju Radnički favorit. Ovo je sad ona malo pređašna šala. To je jedna utakmica, tu se sve brzo rešava, nema popravnog, tako da... Dobro, to jeste onako, kako da kažem, i treme ima i svega u toj jednoj utakmici koja mora da se odigra najbolje na svetu. Jeste spremni? Da. Spremni smo, trenirali smo dobro, naporno. Pa kako ne? Šta kaže? U svakom slučaju će biti spektakl za ljubitelje odbojke. Svi jedno čekamo, pa ćemo vidjeti. Lajkovac je dobar domaćin. Naravno, da. Jako dobar domaćin. Znaju oni da navijaju. Ko će za koga da navija? Ko će navijati za muške ekipe? Za koga će navijati Lajkovac? Niko to ne zna. Evo Ivana tamo gleda okolo, ona više. Ona je već u utakmici, ona više tu ništa ne primećuje. Dobro, vidjet ćemo. Eto, u nedelju ćemo vidjeti ko će za koga da navija. Mnogo vam hvala što ste danas došli. Lijepo je što smo se družili i mislim da će to biti tradicija. I jako bih volila da svaki put kada imamo to finale kupa, vidim da će to biti uvek ta jedna utakmica i muška i ženska. I onda će to biti kako valje. Ali ja znam za koga ćeš ti navijati. Dobro, jeste. Da, hvala vam lijepo što ste danas bili sa nama.
vama. Ja vam želim, naravno, prijatno veče. Mi ćemo se videti i u nedelju, kada bude ova utakmica. I da vas podsjetim da je naš YouTube kanal Hoću li hoću. Znate, ono, BGDTV1, RTS 1, RTS 2, RTS Svet. U HD-u možete pratiti i preko multimedijalne platforme RTS Planeta. Hvala vam lepo. Još jednom mi se vidimo za jedno desetak dana. Sutra s vama slađani i narednih dana. Prijatno veče. E, bravo. Ajde sad. To da nam bude ko Bog. Ajde sad da se pozdravljamo. Ovo je ljudi.